U davna pradavna vremena, u dubokoj šumi, živeo je mali plavi narod koji se zvao Štrumpovi i koji je govorio štrumpovskim jezikom. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Mrzim Štrumpove! Kad vas jedan pohvatam, jao, jao, a ulovit ću vas sigurno! Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušite samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se priča. Priča je tu da se vidi. I mislimo da se svidi. Štrumpovdanska zabava. Čitavog života tragao sam se izgubljenim blagom nestalih patuljaka. I šta imamo toga? Samo žuljeve na nogama i jedan izanđeli detektor. Mnogo mi ledivo starog vožđe. Šta je sad to? Ua! Stani! Polako, čekaj, ne tako brzo! Ovoj da ne veruješ. Izgubljeno blago nestali patuljaka. Majzid je moje! Sve je moje! Stoj, prestupniče! Ko si ti? Ja sam duh nestalih patuljaka, a ti si jedan nečastivi đavo. Nije tako, nije sve savršeno. Tišina, zevzeku! Niko ne može da polaže pravo na blago, ako ne dokaže da ga je dostojan. Pa ja sam dostojan, ja sam sigurno. Onda to moraš da dokažeš, tako što ćeš iz strašnog ždrela doneti tri stvari. Pero od velike orlušine, vatru iz vulkana i čuveni plavi dijamant sa njegovog dna. To je stvarno nemoguće. Postoji i drugi način, da nekako ubediš netaknutu devicu zlatna srca da se uda za tebe. Pa to je nemoguće. Znam, ali ja sam rekao svoje. Čekaj! Nemoj, pruži mi šansu, ej! Opla! Password to Pirika! Miri malo igru! Kao što znate, veliki štrumf uskoro ima štrumfov dan i pitanje je kako da ga proslavimo. Kako je to treba? Mislimo nešto, znate šta? Tišina! Pričaj kad dođe štrumf na tebe! Mogli bi neki konkurs za lepotu. Mrzim konkurs za lepotu. A takmičenje ko najviše pojede pitu? Ja mrzim pitu. Pa da organizujemo partiju dremke. Mrzim i dremku. Šta kažete na serenadu? Ja znam, zašto se svi ne složimo pa da napravimo veliki štrumf show, na primjer? Jeste, pa da svako pokaže šta ume! I da to držimo u tajnosti, tako ćemo stvarno iznenaditi velikog šumfa! E, onda smo se složili! Odmah ujutro počinimo s probama! Ma kakve probe? Meni nije potrebna proba. Bez probe nema savršenstva štrumfeta. Probe su dosadne. Okej, narode, daj da počnemo s probom. Razvuci! Razvuci! No što pire prelazi put? Pa zato što ima dve noge, a naročito levu. A sada je na redu, Gricko! Gricko, šta je s tobom? Da nisi nervozan? Ne,
nego gladan. Štrufeta, tamo si na vreme da probam onu štrufondansku igru. Gluposti, pa probe su samo za amatere. Znam, Štrufeta, ali ne možemo da spremimo štrumf show bez tebe. Stvarno misliš? Pa svako zna štrufondansku igru. Gledaj samo, malo muzike, mali. Zbog toga sam i mislio, Štrumpeta, potrebna nam je proba. Ma, nije potrebna, samo sam se zagrevala. U redu, dajte sad. Nema sekiracije, momci. Neka vas neka, vidjet ćete vi koja sam ja zvezda. Ma mora da postoji neki lakši način da se nauči igranje i bez tih glupih proba. Netaknuta devica zlata srca. Glavu gore dušo, stiže pomoć. A, neki djavo? Ali nije običan djavo. Ja mogu da ispunim sve tvoje snove. O, božanstvo da igračice. Kako to misliš? Prosto, posmatraj. Ovo su naročite cipelice s kojima ćeš biti prva u selu. I to najlepše, s njima nije potrebna proba. Ajde, počni i sprobaj. Juhu! Mogu da igram, mogu da igram! O, boginja! Ne znam kako da ti zahvalim. Ne zahvaljuj mi dušo, jednog dana ćeš se vratiti uslugu. Pa naravno, na to računaj. Dobro, au revoir, lepa device. I zapamti da je to dobar posao s cipelicama. Juu, ali ću da im pokažem. Ma niko neće da igraš štrufovdansku igru. Grubere! Žao mi je, ali završili smo probu. Ma kakva proba, gledaj ovo. Jao, bravuros! Zvezda je rođena. A, Štrumpeta, mora da si se izlomila vežbajući. Ma kako vežba, ko to ima u krvi? Ima u krvi. Daram, daram, dam, daram, tiram. Ali ih obaram s nogu, ima da budem galavna za šou. Osjećam to u nogama. Moje poštovanje, lepa device, došlo je vreme da vratiš uslugu. Pa naravno, šta god hoćeš. Baš dobro, jer hoću tvoju ruku. Moju ruku? Da, venčanje. Venčanje? Kako? Obećala si, a pogodba je pogodba, draga moja. Ja to neću, to me ne možeš primorati. Pa ja sam uradila nešto strašno, to će biti velika nevolja. Kakve nevolje, Štrumpeta? I ja, u stvari, nisam tako velika igračica kako vi mislite da jesam, zato su mi pomogli one cipelice, dao mi ih jedan đavo. A sada kaže, da se moram udati za njega. Pa dobro, pusti, Štrumpeta, sredit ćemo mi njega. Štrumpeta, ne smemo da zakasnimo za venčanje. Ne ide ona nikud! Tačno, ne ide. I bolje da ti odeš dok nije izbila neka gužva. Ne, neće biti gužve, nikakve gužve. Upamo, ove cipelice, ne mogu da se ustavim! Dođi, razigrana mladice. Pusti me, upamo! Štrumpeta! Stani, kidnaperu jedan! Štrumpeta, vratit ćeš, Štrumpeta, dođi! Ovo da se javi velikom štrumfu s mesta! Sutra je moj štrumfovdan, a štrumfovi ni reči o tome. U stvari, i ne misle na mene. Veliki štrumfe, veliki štrumfe!
Znao sam da će setiti svog velikog štrumfa. Veliki štrumf! Jesi li ga video? Ja mi se desi. Evo me. O, veliki štrumfe, moramo brzo! Štrumfeta je kidnapovala. Molim? Ote je jedan zločesti. Pozvali smo da je uhvatimo, ali je bio brži od nas. Onda će ga njegovi dragu, sve dok ga ne nađemo. Ja mrzim. Evo ga, tu je. Djavolov zamak. A tu je i štrumfeta. Ali vidi koje pravi društvo. Tišina. Preko šanca možemo na ovom debu. Izgleda da ćemo tražiti drugi put. Ja mislim da je u redu. Samo da sam vežbala, umjesto što sam tražila lakši način. Više neću vidjeti moje lepe štrumfove. Samo da sam ja malo više vežbala. O, Grubereu, uspeo si. Biće jedan fini mladoženje, šta vi mislite? Hajde, krenimo! Šta je to? Neko je došao da mi kvari svadbu? Pusti me da ga ja, pusti mene! Dragulem, naređujem ti da pustiš trumfetu. Još mi reci zašto bih je puštio? Zato što je mi volimo, a ti je ne voliš. Tačno, sasvim tačno. U redu, onako iz sveg srca. Daću vam jednu šansu da spasete vašu štrumpetu. Morate da se spustite u veliko ždrelo i donesete odande tri stvari. Pero od velikog orla, vatru iz vulkana i plavi dijamant sa njegovog dna. Malo kolača. Moj prijatelj će vam pokazati put, a sutra do izlaska sunca da budete tu. Inače će štrumpeta biti moja nevesta. Trećan put! Dođi, buduća moja, da mi proslavimo i zaoprošaj sa štrumpovima, jer iz velikog ždrela neće živi izaći. Da, da. Njese na bome! Klanjaj se, gušterčino! Mi se ne bojimo! Mnogo! Sad je jasno, zato se ovo zove veliko zrelo. Imamo vremena samo do zalaska sunca. Zato je bolje da se podelimo na tri grupe. Grubere, ti uzmi grupu koja će poći po perodo od Rusine. Yes, sir! Muđo, tvoja grupa ima zadatak da donese plamen iz Vukara. Da, veliki štrumpe. A vas proće za mnom. Mi ćemo da tražimo plavi dijamant. Da, veliki štrumpe. Treba da budemo zahvalni što je nama dao najlakši zadatak. Misliš da je teško uzeti pero od Rusine? Češ ništa. Ajde s jednom. Od ovog čudovišta nećemo skoro uzeti pero. Ne brinite, već sam smislio. Oko gnezda sigurno leže silna pera. Samo da se uzmeremo i uzmemo jedno. To ovo će biti lakše nego što sam mislio. To bi rekao veliki štrumf. Nema čega da se plašiš ako gledaš ispred sebe. Skači! Pazi, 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 pa hoćeš, ali imaju vlasnika. Help! U pomoć! Spusti me! Spusti me! Digni me! Digni me! Trapa! Oh no! U pomoć!
stigli, još nema problema. Ma nemoj, a vidi kakav sam od ove jare što bije. Aha, a sve mi se čini da će biti mnogo vruće. Pusti, Grisko, imaš mnogo zapaljivu maštu. U pomoć! E pa, trufovi, pravi dijamant je u toj pećini. Kako je mirno! A, izgleda da se nema čega plašiti. Toga se ja plašim. Ja mrzim, plašim. Mrgu da stani! Od sada pa dalje, ja vodim. U pomoć! Ko će da mi pomogne u pomoć? Trafo, napreš, trufuj se kako nikad u životu! Trafo, hvataj za deblo! Aha, imam ga! Gde su mi kočnice? Ništa ti ne brini! Ja brinem za obojicu! Vuci, svi navalite, vuci! Aha, ovo samo što nije provalilo. Ali štrbeta se udade ako ovu buktinju ne upalimo na vreme. Okej. U redu, spusti malo. Tako, tako, drži. Još malo. Imam ga. Brzo, diži me gore. Brrr, zašto dole nije hladno? Ja hoću kući. Stani, gledaj. Veliki štrufe. A, glavi dijaman. Našli smo ga. Našli smo ga. Dobro. E, pazi! U pomoć! Veliki štrufe! U pomoć! Gurko! Držte se, štrufovi! Ja, samo kako Gruber kaže! Dobro, u redu, ptičice, ti si pobedila. E, evo poklon za tebe. Imamo pera, ura! Da se i štrumfujemo odavde dok nas još služi štrumf. Ja, Vuka, samo što nije provalio. Ajde, Vuci, navaj. Spasavaj se ko može! Drži se, Stepko! Drži se, stiže pomoć! Mrzim hladnoću ledene jame, moje zna. Drži se, njegove noge! Vulkan je sigurno krenuo. Čuješ da kažem, krenuo je! Trk, štrufovi, trk! Nada na ulaz u veliko zrelo! Imamo pero! I mi imamo vatru! A gde nam je plavi dijamant? A, veliki štrum! To ne znamo! Eto nam nove brige. Mrzim brigu. Šta je? Šta ste tu štrufovali? Mora se stići i pre venčanja. Veliki štrum! Veliki štrum! Evo ga sunce. A štrumpovi su štrumpnuli u čabar. Vreme da nas dvoje proglasimo da smo venčani. Tani, evo imamo sve što si tražio. Ha, ostali ste neverovatno. Dajte to, babo. Čekaj, prvo da pusti strufetu. Ti meni da naređeš. Garogani, pokupite svadbene poklone i oslobodite mi carstvo ove napasti. Juli, ostavite moje prijatelje na miru. Ej,
pa to je neka jača štrumpovdanska igra štrumpeta. Dajte štrumpovi da im priredimo jedan nezaboravan šou. Hej, hej, hej! Ne dajte im guštavčina jedne. Profeta, ove cipele se teško skidaju. Znam, ali samo ti probaj, veliki štrufe. Dosta je bilo gluposti. Imam roboja, a imam i štrumpetu. Upomoć, veliki štrufe, ne mogu da staneš. Uskoči, blago, ne stari patoljetka biti moje. Štrufeta! Šta da radimo? Ja radim na tove trapo. Tu smo. Čarobne cipelice. Kada vidiš djavola, pljuni ga po rogu. I začarane cipelice skinuće se s nogu. Šta je to bilo? Neko je prekinuo čaroliju. A sad, da ga ja zavrnem. Trupala, cupala, cupala, cup! A, stoj! Skini me ove cipele u pomoć! Stani, čekaj! Ma pusti me! Ma pusti me, blesene guštevčine! E pa, veliki štrumfe, nismo baš ovo mislili za tvoj štrumpovdan, ali uživaj u predstavi. Sad znam da se mora mnogo vežbati kad neko hoće da uradi nešto dobro. Tako je, štrufeta. A ja bih rekao da je ovima potrebno mnogo vežbe. Voj, čeka!